Na inicijativu meštanke Zorice Jovićević i Saveta žena opštinskog odbora Nove Srbije, 51-godišnji Milivoj Milinković dobio je prvi deo pomoći u osnovnim životnim namirnicama. Pomoći se priključila i elektrodistribucija, pa je nakon urušavanja pomoćnog objekta na kojem je bilo brojilo, ponovo dobio i struju. Uz naknadu za socijalnu pomoć koju prima, teško da može podmiriti osnovne troškove. Danas smo doneli nešto namirnica, sredstava za higijenu, paket drva, nešto zimnice, garderobe, čebad, obuće. Čisto da malo pomognemo čoveku koliko je u našoj mogućnosti. Najpotrebnije je, koliko ja vidim, jedan šporet na drva. Onda zamrzivač da bi on i te namirnice mogao negde da ostavi, da stoje, pošto kad padnu snegovi, on teško je prići do njega i otići dalje. Leti mu je potreban frižider da se ne bi to kvarilo. Milivoje živi sam već 20 godina. Veliki problem, osim invaliditeta, predstavlja i prilaz njegove kući, pa mu skoro niko i ne dolazi. Zato mu je svaka pomoć dobrodošla. Ja sam zovem zahvala mnogo što su mi to pomogli. Šta mogu drugo da kažem? Ja da pomognem nekoga s neke strane, ne znam kako bi mogo da pomognem. Sam živiš, sam sve spremaš, pečeš, kuvaš, moraš da izaš neko, dođeš, dođeš, nemaš nikad na popriče, da pozgovaraš. Da li vam neko pomaže, da li dolazi neko? Pa, slabo, mislim, ko nema to ovde, nema komšiluka, to nema neko slučajno, ako jedino je poštar sam izrao što je trugom i drveti, jedino ono što dođe. Milinković redovno plaća struju, a od skromne socijalne pomoći izdvaja i za lekove. Iako mu je potreban inventar u kući, najviše bi voleo da ima drugi šporet.